The Fundamentals. Kad sam bila mala, prvo sam završila osnovnu baletsku školu, a onda kad sam krenula u srednju školu, onda sam prešla da boksujem. Sebe bi opisala kao hijenu, zato što se samo smijem i napadam. Bilo je i tuča po gradu, kad su mi dirali brata, moj drugar mi je držao tašnicu, a ja sam prebila baš neke likove. Demolirala sam. U ugostiteljstvu se bavim od kad je moj ujak otvorio jedan noćni klub. Pa voljela bi da imam svoj bar i voljela bi da ga vodim, jer mislim da to nije ništa teško, samo treba dosta ideja i dosta principa. Životni moto mi je da budem sam svoj gazda, da ne zavisim ni od koga i da budem uspešna. Ostalim učesnicima mogu da poručim da sam navikla da budem prva.